savršenstvo. To je upravo i ona svingu koju ćete vidjeti, pazi, piramida je savršenstvo. Sve piramide prate svinge, pazi, i tako dalje. Znači, taj roman je on pisao po nekim mojim govorima i tako dalje. Znači, istina je negdje tamo. Pre toga smo zajedno radili Deda Milo je prorok iz Pomoravlja. Žao mi je što Pavla nije među nama i Pavle nije među nama. Znači, mnoge stvari su mi se dogodili sad zadnjih pre 10 dana. Moji drugari i prijatelji s kojim isto mnoge stvari radimo u Kortnja, Miloš Ćulibrk, koji je bio savršen, jedan od najboljih fotografa možda sveta ili da ne govorim Vojvodine, Evrope i tako dalje. S njim sam mnoge stvari, mnoge portale smo otvarali, gori radili i tako dalje. U ostalom vidjet ćete slike, veoma mi je žao što čak mi niko nije javio da je preminuo od koronavirusa kad sam govorio, uzmi odradi, on toliko su mu tom istom čoveku moteli u glavi i tako dalje da korona nije virus, da korona nije to, da korona nije, da su to igre. Međutim, nažalost, preko Fejsa sam vidio da je preminuo samo i tako dalje. Znači, to su stvari o kojima treba čovjek mnogo više da razmišlja, mnogo bolje da razmišlja i o svom životu i o životu svih nas koji smo na zemlji. Jer mi smo ovdje prolazni, ali moramo da živimo mnogo drugačiji, moramo da se borimo protiv svih tih nedaća koje je sam čovjek proizveo. COVID-19, to je proizvod, u ostalom ne bih volio o tome da snimate, ili da ja vama kažem, kod mene je dovoljno da čovjek baci kašikaru i da ovo ode sve. Jer ovo je sve ruina da živim i tako dalje. Znači ja živim kao i svi naši preci što su živjeli ili naši sveci, pazi, u nekim kelijama, oni su živjeli u stenama ili u zemlji, a ja evo živim ovdje pripravljeno nešto, otpravljeno, ali sve je posvećeno i našim precima i nekoj našoj budućnosti. Volio bi da se okrenete ovdje i da pogledate to. To sam je napravio, gradio sam. Manje više ima par prijatelja koji su mi pomogli. To su već savršene stvari. Odrađuju to i nakon toga dolazi da krenemo sa slikama i sa pričama. Znači, čeka vas kod mene unutra da krenemo sa slikama i pričama. Jer sav taj narod koji bude pogledao to, koji bude video to, neka pokuša. Mi smo išli u školama, prali su nam mozak, mnoge stvari. Ništa nije na zemlji napredano. Nema naučnika na zemlji. Naučnik je sve stvoritelj. Tesla je dobio sve od ozgo, pazite. Drugo, Bog bira svoje saradnike. Sve stvoritelj bira svoje saradnike na zemlji. Najgore nas možda odabere. Govorimo o sebi. Možda sam ja najgori bio na zemlji. Ali sem ljubavi u sebi ništa nisam našao. Moj greh je samo ljubav, ljubav i samo ljubav. Pazite. Više volim jednu ženu nego milion muški. Slobodno to staviti tako da piše. Zato što sam ja i danas savršen muški princip, pazite. To je moj deo života. Snimite i očekujem vas kod mene. Snimi piramidu. Krst, snimi na piramidu. I možeš i ulazak koje da snimiš ovo slobodno. Važi. Ovo su mi Švajcarci radili, koji su mi radili ove billboarde ova dva, vidiš, oni su mi to poslali. Znači, šalju mi s vremena na vreme, ja teram, popsujem ih i to je to. Šta ću drugo, jer drugo ne umim. Možemo da počnemo. Sad možemo. Važi. Poštovanje, dragi gledalci, ja sam Čevu, vi gledate Casual Podcast broj 8, a sa nama je gospodin Show danas. Danas smo na Rtnju i došli smo da ga živjeli posjetimo. svi dobrodošli, puno sreće, zdravlja i pobjede nad covidom i svim bolestima koje nam sam čovjek proizvode, a ne tata, ne gospod. Lepo vam je ovde na Rtnju, hvala što ste nas ugostili. Kažite mi, da li je Rtanj piramida? Rtanj je najstarija savršena piramida na zemljinoj kugli. Znači, slične Rtnju. Ima 8000 piramida, ali su manje više četvorougle. Ovo je trouglasta piramida koja daje i uzima. Takve dve piramide ima jedna na Arktiku, druga na Antarktiku. S obzirom da je nekada Rtanj bio centar zemljine kugle, ponovo ponavljam. A ne ono
proračunavanja pojedinih kvazi naučnika i tako dalje, te bio je ovo kod Brčkog, te bilo je ovo selo kod ovog, te bilo je danas je Bonstil. Mislim, ako ćemo realnosti, treba znati istinu, pazi na zemlju. Jer pazite, komete i meteoriti padaju manje više na krajevima zemljine kugle, s obzirom da ih tamo povlači i privlači energija zemlje i tako dalje. Nikada ni jedan meteorit neće pasti ovdje na Earth, nema potrebe. Ali krajevi ih vuku. Znači, padovi tako dolaze, znači oni ih vuku. Znači, sva ta padanja meteorita, kometa i ostalog, nebeskih zezanja i tako dalje, čak ima mnogo toga što mi ne znamo, pazite i tako dalje, u trenutku se okameni i pada. Znači, zemlja varira. Svi imamo svoju osu, svoj centar života i tako dalje, kod nas čoveka je kičma, pazi tako. Znači, zemlja varira. S obzirom zbog tih variranja, znači danas je Bonstil. Zato su nekada Rusi prvi stigli, Rusi su savršeni, što se nauka tiče. Ne jedan, ima ih mnogo, od Pavel Globu, da vam ne govorim sve redom po imenima i tako dalje. Znači, Ameri su kupili svoje vremeno od jednog vrlo nezajebanog ruskog predsjednika koji je nije bio ni predsjednik, pijanac i tako dalje. Oni su kupili Bonstil. Ko je prvi stigao u Bonstilu? Rusi i tako dalje. Znači, to su igre mnogo toga gde, izvinite zbog telefona zove. Slušajte da ja vama da kažem, u Krtim piramide radim, znači zvanično sam ovdje 41 godina, radim već 50 godina. Počeo sam da radim, već sam rekao, sa Pavlom Matićem, koji je bio savršen, moj veliki drugar i veliki prijatelj. Poslednji moj veliki prijatelj i drugar su Miloš Ćulibrk, koji je slikao mnoge stvari odavde, pazite i tako dalje, koji je i na onom portalu, volio bi njega da slikate kad budete krenuli tamo i tako dalje. Nažalost, već sam pomenuo da je preminuo od korone. Slušajte me da vam kažem, Ertan je najstarija piramida. Sve piramide nove su, pazite, i ti naši tate su bili, vaseljena je nikad proučena. Sve stvoritelje savršenstvo. Mora neke stvari. Bogovi su heruvimi i serafimi. Religiju je stvorio čovjek, Bog nema veze sa tim, čak je bio protiv toga. Da se, mnoge stvari su, granice isto država. Da je stvorio čovjek da bi vladao nad svojim delom i tako dalje, ljudi i tako dalje i tako dalje. Adam i Eva kad su stvoreni, znači stvarano je, znači oni su, vidite, množite se i plodite se u sreći, zdravlju i ljubavi, svojim plodovima ljubavi napunili zemlju. Gde vidite, čovečanstvo ulazi u 7-8 milijarde i tako dalje zemljana. I sad sve ovo što se događa, od covida pa redom, to je stvorio čovek. Da vam ne govorim državu u kojoj je prvi covid stvoren, pa gde je oplemenjen u drugoj državi, pa gde je treća država bacala sve ovo i baci i dan danas. Jer ona gleda i svoje da počisti i tako dalje. Da smanji, navodno nemamo mesta života na zemlji. Molim vas, od Boga svaka žena treba da rodi 6, znači to je od Boga. Svako 7 mora otac i majka da razmišljaju gde će, kako će i šta će mu obezbediti. Za 6 je sve stvoritelj obezbedio život na zemlji. Zato su se Kinezi, koji su savršeni, nisam ja zaljubljen ni u jednu Kineski, niti u jednog Kineza. Oni su savršeni, oni znaju šta rade, pazite i tako dalje. U vreme od Mao Tse-tunga pa na ovamo, pazi, dogodilo se da su samo po jedno dete ima. Sad im je dozvoljeno da ima mnogo više dece zato što su istine mnogo drugačije. Znači, istina je od Boga. Kinezi su najmudriji narod, među najmudrijim narodima na svetu, pazite. Tu ima, da vam ne govorim, znači, ima dosta Egipta, ima dosta Etiopija, Abisine koju niko ne pominje, pazite. I tako dalje. Znači, to su stvari, Japanci su savršeni, gde vidite, oni prednjaču u svemu. Rusi su savršenstvo, pazite, i tako dalje. Sve to, Zapad je totalni šljam, odbegli, pazite, prvo od Hitlera i pre toga. Znači, da ne govorimo o reptilima, o Englezima i tako dalje, i tako dalje. Znači, gde je Bermudski trougo? Jedan od ulaza u Atlantidi, drugi od ulaza su Falklandska ostrva, gde su ratovali sa Argentinom. Treći od ulaza je ognjena zemlja dole. Atlantida je potopljena. Sve stvoritelj je potopio zato što je prvi put, pre 16.500 godina, bačena atomska bomba na Anunnaki u Indiji. Jer Anunnaki, Mazarak, da ne govorim, Raovi, oni su pripremali zemlju za naš dolazak. Jer tata je teo da stvori, mi smo slični Gospodu, sve stvoritelji, znači u svemu. Ali, pazite, od tih 11 vrsta koji su pripremili zemlju za naš dolazak, je materija koju imate, koju imamo, energija božanska. Po toj energiji tata pratite, ne treba njemu kamere, ko što vi snimate, sad radite ovo. On vidi sve, sve čuje, zna kosa. On je mene odabrao da radim ovo. Meni je bilo prelepo u Beogradu dok sam živo, prelepo mi je bilo u Nišu dok sam živo, prelepo mi je bilo gde god sam. I u Splitu i u Kninu sam živo, pazi, i tako dalje. To su momenti, trenuci svega gde čovek
mora da shvati da nikada nije bio sam, da je on samo jedan malo zrno peska u moru svega što se događa na zemljinoj kugli. To su istine. Gdje smo mi hiperbolno odradili, ja imam vile, nemam ništa, bravo, sve što vidite, ovo nije moje. Nijednog trenutka niti je bilo, niti će biti. Kad umremo, energiju, kad tata povuče energiju, ti ne umireš ono što one. Samo telo umire. Samo materija nestaje. Znači, i taj deo, materija iz tela, ide direktno u bazenima koje koriste najviše taj deo, epicentar dole, ekvator i tako dalje, nafta. Odakle? Od svih ovih, od Lemurijanaca, od Metuzalema, od Ihtiozaurusa, Dinosaurusa, da ti ne govorim. To je taj deo koji, znači, mnoge stvari, nema nauke. Ja sam naučnik, skoro su mi bili neki, ne bi pominjao koji i tako dalje. Ja 3 put nominovan za Nobelovu nagradu, manimo se, sve to izmislio čovek, pazi, ovu biljku je čovjek pokušao da oplemeni i da doda nešto i tako dalje ispred mene, orah ili... Da, ali tata je stvorio, izvinite, tata je sve stvoritelj, svega na zemlji. Čovjek može samo da modifikuje, ne može ništa drugo. Ništa drugo, upravo to je to. Često zabrlja stvari kad pokušava. Uvek zabrlja stvari, pazite, jer tata je stvorio to da bude tako, to je lekovito. Sve ovo drugo, to je samo prolazno, nestaje i truležno, pazite. Sve to trulež, izvinite. A kažite mi sad da se vratimo na rtanj, šta se nalazi u rtnju? Bile su one čuvene neke priče da žive neki čarobnjak ili to, šta mislite o tome? Pustite budalizam, malo, molim vas, mnogo naučnika dođeš ovdje, ja ih dovedem mnogi, da ne pričam koga sam sve dovodio i kako i zašto i tako dalje. Ne bih volio da pominje njihove imena, nažalost pojedini su još uvek otišli su, nisu među nama, pazi i tako dalje. To su gluposti, budalizam, pazi, čarobnjaci. To su, pazi, bajke, čovek je uvek... Babske priče. To su bajke, molim vas, pustimo da se igramo, pazi, i tako dalje, i tako dalje. Od Ezopovih do ruskih bajki pojedine i tako dalje. Znači, neke stvari, iluzije, čovek je uvek bio, pazite, noj, pođu lovci da ga love. On nabija glavu u pesaka, čitavo telo je ovamo. Isto tako i čovek. Vidi zmaja, zmajeva nema, ima NLO-a, to su gluposti, pazi. Koji zmajevi? Da. Možda su malo popili ili nešto. Najstarija zmija pa svetla, ide. Da. Su budalizmi, zmija sveta životinja bila, prokleta je od Eve. Zato što je ona kazala tati, svoj stvoritelju, da je Eva bila seksualno sa Luciferom. To su istine. Lucifer i dan danas usluži sve stvoritelju, on je glavni u Adu dole. Drugo, na planeti Leonis, kad održavaju sastanke svoje, skupštini i tako dalje, on je prvi do sve stvoritelja. Što mi govorimo o nekim zemljanima, sveci. Sveca je stvorio čovek, nikada Bog. Bog nije birao svece, ali su oni imali savršene molitve. Znači ja se ne mogu obraćati nikada ni jednom svecu iz mnogo razloga, ali ću se obratiti sve stvoritelju, zato što je moja energija božanska, obraćaš se njemu, gde će on uslišiti moje molitve ili neće, brisnuće, povuče moju energiju i dušu, duša je upravo ta energija, izvlači je i mene nema. Umro sam, nestao sam, pazi, pokazat ću vam sad uvijek... Ali samo fizički ste nestali. Fizički sam nestao, energija ide dalje, energija se rađa, pazi, energija... Ne može da se uništi energija. Nikako, energija je tatina koja bira rađanja iz karene. Ona bira svoje roditelje, oca, majku, sestru, prijatelje, saradnike, čak i decu. To je sve program iz karene. U kareni se energija ide u školi, ko što mi idemo ovdje. Ali njihova škola je mnogo savršena nego naša. Mi se glupiramo mnoge rabote i tako dalje i tako dalje. Znači, to su istine koje dolaze, koje će doći, koje su trebale da dođu od 2020. Pa su i među njima došlo do razdora, gde su pojedini naši tate htjeli da napadnu Ameriku, mnogo toga se čulo, te grmljavine iznad Amerike i tako dalje. Međusobno su ratovali odozgo i krenuli su neki da brisnu taj deo, jer svojevremeno je planirano bilo da taj deo Kolorada i tako dalje, da ne pričam mnogo. Treba da dokazujem to. Znači, s obzirom da ko ratuje danas? Katolicizam, islamizam, pazi. I to islamizam nikada ne bi ratovao, ali su to katolici stvorili. Ko je glavni tata na zemljinoj kugli? Vatikan, koji nikada nije ratovao, znam zašto. 999. godine papa Silvester prodao hrišćanstvo kompletno Luciferu. Lucifer je mudar, on je savršen, on je odmah posve stvoritelja. On bi želeo da on bude taj. Da, to je njegova želja, ali to nikada ne može dostići. Tata samo i njega povuče i kaže stop, stani.
Znači, prodato, nakon toga kad su naši i pazi, te crkve ortodoksi i tako da katolicizam, 1054. godine u Nikeji bilo sabora, onda su se odvojili. Iz razloga toga nisu želeli da prihvate ono što je odradio, pazi, i tako dalje, Silvester. Znači, tu dolazi do rascepa. Znači, hrišćanstva gde danas pokušavaju, upravo Vatikan pokušava da to spoji ponovo. Međutim, to je nemoguće, s obzirom zbog ratove proizvodi katolicizam i ratove islamizam. Šta će nama te ratovi, pazi? Ti si došao iz ljubavi na zemlji, iz ljubavi živiš, iz ljubavi stvaraš, a ne bijemo se. Znači, najveći deo novca ili tih naših zarada, rabota, radova i tako dalje je potrošeno na ratovima. Što to nama treba? Međutim, nas najviše napadaju čitav svet, ali uvek izbegava od nas iz razloga toga zato što smo mi centar zemljine kugle, centar zemlje. Znači, Srba je bilo ovdje, Serbija i tako dalje, direktno poreklo vodimo iz Indije, znači od Anunnakija pa redom. Selili smo se kao i svi što su se selili, znači i tako dalje. Od Roma pa redom, pazi, Romi su isto poreklom iz Indije i tako dalje. Mi smo gornji deo, taj deo bio poreklom gde su upravo bila bačena atomska bomba, nekada u Kašmiru, iz Kašmira taj deo ka Nepalu gore i tako dalje. Odatle je pređeno u Rusiji, iz Rusije je išlo ovamo i došli smo ovdje. Znači to je bilo pre 16.500 godina. A da li su svi ljudi došli sa nekih drugih planeta na zemlju, pošto imamo mnogo rasa i to sve? Mnogo rasa, pazi, rasa su stvarane po olivas. Mora da shvatimo još jednu savršenu stvar. Da, prelepa je ova vaša partnerka, prelepa je neka druga i tako dalje. Tate koji dođu, znači nema veze koje sorte, koje vrste i tako dalje. Prve krvne grupe su bila nulta Adama plus Evina minus, pazi i tako dalje. Znači nakon toga, ako je neko došao od Arhanđela, pazi, ili viših heruvima i tako, pa vidi prelepu, on se materializuje, želi da je ima, da bude i tako dalje. Njegovom energijom, ona sama, ona osjeća da ga želi. I tu dolazi iz spojeva pa dolazi do grupe, krvne grupe A, krvne grupe B, pazi, A, B i tako dalje. Čak ima i novih nekih krvnih grupa koje uopšte nisu ni etiketirane po nekim brojevima ili slovima i tako dalje. Znači, to su stvari gde čovjek mora da krene da prati. Od početka pa novom. Ja govorim, pazi, i o svemu, o Starom Zavetu. Ko je pisao? Pa kaže Mojsije. Pa kako može da piše nepismen čovjek, bre, čoveče? Pre 5000 godina, sem tog klinastog pisma koje su ostavljali čak pre nas, nije bilo pisanja, nije bilo ničega, bre. Se glupiramo. Znači, da, to su priče išle s kolena na koleno, zapisano negde u Judeji ili u Vatikanu, gde oni su i dan danas najdominantniji na zemljine kugle. Ili ima dominantnih? Nema, no. Ko vlada svetom? Jevrej, Judeji i Vatikan. Ti koji imaju informacije. Da, to je to. To su stvari mnogo drugačije i mnogo savršenije. A kažite mi, ovde je 2012. bilo jako mnogo posetilaca, baš zbog toga što su Maje najavile, kako se zove, smak sveta, jel da? Molim vas, slušajte me dobro. Majanski kalendar, evo. Šta se desilo to 2012. zapravo? Prestanak, znači Maje, Inke, pazi, da su planeta Nibiru je muški princip zemlje. Planeta Nibiru je ispod zemlje. Da su svi ti koji su progonjeni, bilo od Iraca, Španaca, mi smo poludivlji narod bili, nekada. I danas smo još uvijek, čim se bijemo. Da. Alo, pa ti juri zeca da gubiš, pa zašto bre? Alo bre, mani da se zezamo, ima mnogo u prirodi, mnogo toga i tako dalje, šta može da se pojede, sa istim vitaminama, sa istom sladokuscima da budemo i tako dalje, znači, ne treba ubijati životinje. Životinje su tu da bi pravili neki normalan deo balansa u prirodi i tako dalje i tako dalje. Međutim, da ja vama kažem nešto, ratova je bilo od početka strelama, kopljima, da se ne, maljevima, da ne govorimo o svemu i tako dalje. Tata je, s obzirom da je vidjelo da su pomahnitali Portugalci, Španci, Englezi, Irci i tako dalje, razbijali taj čak nenaseljeni mnogo deo, pazi i tako dalje, od Anda do gore Aljaske. Tata je svemirskim brodovima i kod nas je bilo skoro, niste vi u toku bili svemirski brod, gde može 100.000 ljudi može da stane na njemu i tako dalje i tako dalje. Oni imaju savršene letelice. Čekali, ako dođe do rascepa razdora, znači da te ljudske, oni koji nisu mesožderi, koji nisu, pazi, ljudožderi, da ne govorim i tako dalje. Nekoga boli briga za tvoju smrt što ti umreš. Međutim, ima oni koji su, koji ne očekuju, sem ljubavi,
U životu je ljubav, ljubav i samo ljubav. Bog je ljubav, ljubav i samo ljubav. I tako dalje. Znači, tate su čekali brodovima da usisavaju i prebacili su na planetini Birvu. Znači, i imamo 9000 zemljana na Plejadama. Pazi, to su oni koji su zaslužni za razvoj zemljine kugle. Znači, pola Plejada su eterični, energetski, znači pola Plejada su oni koji su želeli da zadrže svoj deo materije, pazi, i tako dalje, materijalni, gde je mnogo savršenija. Tamo je glavica kupusa ovolika, nije kao ovo što kod nas, tamo je paradajz ovoliki, nije kao kod nas, znači sve je savršeno. Zbog gravitacije i sve. Da, međutim, nažalost, gore nema vode, gore je problem sa vodom. I mali zeleni, koji su stvarani posle nas, mali sivi, a oni, mnogo njih radi, na primjer, na Antarktiku, radi desalonizaciju vode. I tu vodu usisavaju, znači nose, voze, da bi taj deo Plejada na Siriusu nema, na Orionu nema i tako dalje i tako dalje. Voda nema gore, na Marsu da je bilo vode, bilo bi života. Znači, to su u stvari mnogo drugačiji i tako dalje i tako dalje. S obzirom da je tata bio posvećen najviše zemljinoj kugli, da stvori ovo što je stvorio, on je želeo da nas stvori. I nikada neće doći do rascepa i razdora što oni govore 21.12.2012. Smak sveta, to su gluposti. Smak sveta će se događati, znači na mestima gde tata može da obriše na 60.000 koji smo bili ružni, koji smo ubijali druge, koji smo uzimali tuđu energiju. Na to nemaš pravo, nisi mi ti dao energiju, energija je moja božanska, tvoja je božanska. Znači, ne smeš to da radiš, znači u najvećim mukama, u miru i tako dalje, ti koji su pravili razdor na zemljinoj kugli. Jer sve drugo, pazi, kad budemo savršeni ovo o čemu govorim, to će biti ljubav, samo ljubav. Zašto da i ti ratujemo? Šta nam je nepodeljeno? Kad imamo sve, ne treba nama oblakoderi, ne treba nama, pazi, pogledaj ovo što oni rade sve na zapadu, atomske bombe savršene, letilice, prodajemo jedni druge, ko je najbogatiji Amerika, najprozaduženiji, pazi, ako ćemo u realnosti gledati istinu. Najsavršeniji su Kinezi. Izvinite, ja njih ne veličam, niti sam ja zaljubljen. Ja bih volio da imam neku kineskinju ovdje ustoličenu, jednu s jedne strane, drugu s druge. To bi bilo savršenstvo, pazi i tako dalje. Znači, savršeni su, rade i drugoga ne interesuje. Rade, rađa, vodi ljubav. To je deo života, zato smo ovdje. Kroz ta rađanja i radova, pazi, čisti svoje obaveze, svoju karmu koju odabrali s Karene. Za razliku, međutim, mi smo stvarali, mi smo naučnici, mi smo sve, od čega nema ništa. Jeste slikali ovo, pogledajte. Znači, ovo je manji bog Min, ovo je Teuta, pazi, ovo je energija boga Ra koja se vratila, to je upravo ono što ste slikali na onoj slici. Veliko je, pogledajte šta se, to je 21.12.2012, 11 časova i 8 minuta, pazi. Pitaj šta hoćeš. Hteo sam da vas pitam, bila je jedna televizija na Rtnju i vi ste dali izjavu, ali to je verovatno nisu imali vremena da im objasnite, pa ako možete sada nam objasnite, ko su Mazaraci i Nebeska vojska? Grupa Mazarak je paralelna grupa sa nama koja žive ovdje. To su istine, znači o tome imam tu jednu od mojih knjiga tamo, koja je kažnjena od strane sve stvoritelja, zbog mnogo ružnih stvari koje su radili jedni prema drugima, znači da li je prema Anunnakijama, da li je prema Raovima i tako dalje. Znači, pokušala je energiju da uništi, pazi, i tako dalje. I oni su eterični za nas, mi ih ne vidimo, oni su kraj nas. Ona je paralelna grupa koja živi sa nama. Znači oni su isto na ovoj planeti, ali su u drugoj dimenziji, mi ih ne vidimo. Da, mi ih ne vidimo iz mnogo stvari, zato što on ne sme da bilo šta te učini, nažao. Bilo šta, pazi, uopšte tata sve prati, više prati njih nego nas same i tako dalje, zato što će ih uništiti. Oni su svesni toga, prestati jednoga dana, nike postati. Znači, kažnjeni su u vaseljeni, nemaju gde, niti idu. Samo njihov predstavnik odlazi kad bude trebalo i tako dalje, ili kako ga već zove, treba zvati i tako dalje, na planeti Ilionis, tamo gde se održavaju vasiljenski sabori, na nivou kad tata odradi. Gde živi naš sve stvoritelj? Ja sam svojevremeno pisao sam i sa Denikenom, i sa Clarkom, i Osmanagić je dolazio 4 puta kod mene ovdje svojevremeno, sa grupom ovih naših kvazi naučnika i tako dalje, da ne govorim po imenu. Znači, bilo je tu dobrih ljudi, Ljubor Ristovski je savršen, pazi, Velja Abramović je dobar, Goran Marjanović dobar, Irena Sekloća Miller savršena, pazi, Dušan Veličković kao i tako dalje dobar. Ali je bilo drugi koji su, pogledaj, sem novca, njega ne interesuje. On pere mozak tebi, meni ili nečemu. Mnogi od njih su me zvali, dođeš ovo na predavanje. Kako predavanje? Šta ćeš ti meni da predaješ, bravo? Meni je žao što sam išao u školu, ali hvala profesorima što su me obučili da pišem, bar to da budem pismen, pazi. Inače, ja jesam rođen u hrišćanstvu.
Ali vera je stvorio čovjek. Kad sam ja shvatio neke druge, ja sam zemljanin. To će doći, dolazi vreme koje sam ja u jednoj od knjiga, mislim da je ona prva, daj tu prvu knjigu da vidim. Pazi, pogledaj ovo. Tu će biti jedino božanska vera, tu su obuhvaćene sve te najveće i te najsavršenije civilizacije ili religije i tako dalje. Dolazi božanska vera koja je savršena, alo. Ti se molitveno moliš Bogu, bre, nikom drugom, nijedan svetac ti ne može pomoći. To je energija koja je rođena u utrobi majke. Znači, dok tu on usliši i pokuša preko njega, on je samo posrednik tvoje ljubavi prema Bogu. Ništa drugo. Znači, neke stvari mora da vidimo mnogo drugačije. Vidite, ovo sve što ima, meni je dato, te slike. Ovo je grom. Pogledaj ti kako je, znači, energija gromova, pazi, i tako dalje. Vidjet ćete tamo i druge slike posle toga, koje su savršene. Sve to ima svoje istine. Ej, šou, ma ti, filozofija. Filozofija me ne interesuje, pazi, filozofija ima 12 indijskih. To je druga religija u Indiji, pazi, pre toga je bio džanizam. Znači, prva religija u svetu gde su stvorili Indijci koji su bili u tom vremenu, još uvijek je bio deo i Anunnakija i tako dalje, pojedinci koji su direktni ostaci Anunnakija bili u Indiji i tako dalje. Oni su stvorili džanizam. To je pre možda, pazi, ne mogu vremenski da se opredelim. Nakon toga dolazi 12 indijskih filozofija, pa dolazi Siddhartha i on je deveto otkrovljenje budizma, pazi, i tako dalje. Da vam ne govorim, znači o tome mogu da pričamo o stvaranju religije, o svemu što je stvorio čovek. Znači, sve ovo, posle odlaska, povlačenja visokofrekventnih energija, znači 11 vrsta, tu u drugoj knjizi im telira ona, znači odmah na korici ima od čega sve vodimo u materijalno poreklo, znači čovek je ostao ovdje i polako pokušao da podigne sebe, pazi, i ljubavno, i emotivno, i radno. Za razliku on je, pazi, mnogo toga su zbog tih strahova koji su doživljavali, zbog ubijanja međusobno i tako dalje i tako dalje, najviše je prihvatio ratova. Znači, to su istine. A kažite mi, ti ljudi iz drugih svetova, zašto oni nisu kod nas transparentni ako žive? Zašto su tako mistični? Zašto se sakrivaju? U momentu, kad mi smo stvoreni da budemo savršeni. Međutim, mi smo trebali da radimo za sve stvoritelji, te heruvime, serafime i tako dalje, na zemlji, kao što su radili Metuzalim i Lemurijanci. Lemurijanci su bili prvi. Ko su Lemurijanci? Lemurijanci su ljigavci, pazi, od 10 do 20 metara, to su bili vodozemci koji su bili neradni. Pazi, oni nisu, njega treba naterati da radiš, a veliki je, ogroman, pazi, teško pokretljiv, pazi, i tako dalje. Tata ih je obrisao, nakon toga je stvorio Metuzaleme, koji su od 600 do 1000 kilograma bili, koji su jaki kao kakva mečka. Znači, jačina velika, pazi. Ali taj kad padne, ko da podigne 1000 kilograma ili 600 ili 700? Znači, kao neki džinovi. Veći od džinova, pazi, tako dalje. Znači, oni su posle 3. dana umirali, pazi. Znači, njihova materija nestaje, energija nestaje iz mnogo razloga. Znači, pritisak. Dođe tata i mi smo nesavršeni. Mi smo tu, taj deo, pazi. Štitna žlezda je 3. organ koji je mama na sve žlezde u našem telu. Znači, prvi organ je solaris plexus, tu si dobio dušu. Znači, drugi organ je erogena, reproduktivna zona. 3. organ je štitna žlezda, 4. je mozak, 5. je srce. Bez ovih 4 organa tu i tamo možeš pomalo da živiš i tako. Bez srca ne može, zato što je srce pumpa za parno grejanje, maltene i tako dalje i tako dalje. A da vas pitam, opet da se sad vratimo na rtanje, znači, bila je neka priča da za vreme Drugog svetskog rata Nemci su našli nekog Grka na rtnju, koji je portalom prešao iz Grčke na rtanje. Je stvarno postoje ti neki portali na rtnju? Portali postoje, ne na rtnju, portali postoje svuda. Tata odrađuje svoj deo posla, života i tako dalje i tako dalje. A kako se oni otvaraju? Da li oni imaju se slučajno otvaraju? Pazite, ne. Pa evo otvoren portal da vidite da su kamenje Bog mi, Bog rajte uta, pazi. Otvoren portal, evo sad, sve to, mnogo toga ću vam pokazati, su otvoreni portali. Znači, u momentu molitvi, molbi i tako dalje, energija tata, savršenstava otvara to da bismo slikali, da mi daju to. I tako dalje, i tako dalje. To su molitve. Molitve treba upućivati, znači onom kome treba. Ko je glavni? U tvom domaćinstvu si ti. Tata je domaćin nad sve ovo, sve stvoritelji. Nijedan heruvimi, serafimi su bogovi, vrsta bogova. Jedni su viši po hijerarhiji, drugi su niži. Arhanđeli su nebeska vojska.
Da, ali to su anđel- bogovi sa malo b, znači nisu stvoritelji, nego ljudi Stvoritelj je savršenstvo, Jedan, gde da. živi, malo pre sam pitao, kažem, počeo sam da govorim o Clarku, o Denikenu i tako dalje, pa ih pitam gde živi naš sve stvoritelj. Pa Plejade, pa Sirius, stvoren gluposti, pazi. Tata živi na planeti Maron, koja je sva u zlatu, safirima, dijamantima i tako dalje. Znači, poslije ćete me pitati da vam o tome pojašnjavam. Ko daje našu svetlost nama? Sunce ne. Sunce daje toplotu i hlorofil samo biljkama, životinjama koji je potreban za naš život na zemlji. Planeta Uhud, koja je kristalna, 100 puta je veća od zemlje. 8000 sunca iz vaseljene su okrenuti ka njoj. I kad je magla, znači i tako dalje, da ne pričam itd. I kad je magla, ona probija onu najgušću maglu, pa vidiš koliko toliko i tako dalje. Znači planeta Uhud, tako se zove, to su stvari koje mi to je savršenstvo već vaseljeno, o kome možda i ne treba mnogo govoriti i tako dalje. To ćemo znati kad tata počinje prisustvo visokofrekventnih energija, ili tata je ovdje, pazi. Keruvima, serafima, stalno, pazi. I mnoge stvari, ovo što govorim, ja to nisam učio u školi. To ide. Drugo, nikada nisam bio sam. Kod mene niste, vidjet ćete tu orba jedno koji je slikan, tamo je kod mene slikan, ali najmanje ih imam 3 sigurno. Daj od onu rakiju da probamo da imamo kako je tu. Važi. Pa da ne mešam, što se naljoskam ako bi krenuo. Pitaj šta ti treba još. Pa, to ćete sada nam objasniti ovi, znači egipatski bogovi su bili pre toga na Rtnju, tako, znači pre Egipta, pre piramida. Gospodine, prijatelju moj, poznaniče i tako dalje, bogovi su bogovi. Za 45 sekundi dolazi iz to je plafon, s bilo koje planete u vaseljeni kod nas. Su savršenstvo. Oni su eterični. Oni će se materializirati u bilo kom obliku. Oni su prelepi, predivni. Prvi put 70. godine sam sreo dve savršene tate. Kaže, vanzemaljci. Nisu oni vanzemaljci. Oni su vaseljenci i tako dalje. Prelepi, predivni i tako dalje. Znači, to su stvari koje smo mi pogrešno učili. Nauke naše, nauke nema na zemlji, narode. A kako oni putuju kroz vasionu? Da li putuju kroz portale ili imaju sve te neke brodove s kojima dolaze? Imaju oni savršene brodove, međutim oni putuju svojom energijom. Znači njemu, pazi, njihova energija je savršenstvo. To je ono čemu ja težim, čemu ja želim, čemu ja idem. Sve ovo što radim, sve ove mučenike, bolesne, vidjeli ste? Sve to ide ka tome, želim da svoju telo, čak materiju želim da podignem, ne želim da je ostavim ovdje. No, to je savršenstvo života, pazite, to će biti, to ćemo mi svi raditi jednoga dana, ali ne odmah. Ljudski život će biti povećan duplo, vrlo brzo se. Znači, možda čak od 2030. i tako dalje, treba do 2020. Međutim, zbog tih razdora koje je došlo među njima, nisu ni oni složni mnogo, i tako dalje, i tako dalje. Kao i kod nas, ko rogovi u vreći. Kažem ti da iznad Amerike trebali su, jedni su želeli da gi obrišu. Zbog mnogo razdora, zbog mnogo zajebance, zbog perverzija, pa ti si muško, bre. Jel možeš ti da budeš žensko? Ne može, ja nikad ne bi mogo izviniti. Pa ja više volim jednu ženu nego vas milion muški, da poređete odavde do Beograda ili do gde goće. Alo, bre, tako me tata stvori. I možda me zato i voli, zato što sam ja mnogo velika budala, ne postoji žena koju ne bi mogo da volim, da ljubim i u 110 godina, 120, da je alo. Predivne su i prelepe su. Shvatite to. Znači, to je taj ženski princip. Ja sam savršen muški princip koji branim deo muškosti, branim deo ljubavi, branim deo savršenstva i sve stvoritelja. To su istine. One se stvarao da bude muški princip, a ne ženski. Ona stvarao pedere. Izvini, molim te. Da se ja i ti venčam. Trebamo ubiti odmah. Kažite mi, kako najbolje da ljudi čuvaju zdravlje? Najbolje je da ljudi čuvaju zdravlje. Nikad se ne prejesti. Nikad se prenapiti, pazi, pijemo, ja pijem alkohol. Znači umerenost. Znači, umerenost je savršenstvo zemljanina. Drugo da ja vama kažem, pohlepa, mržnja, to nas pojede. Pohlepe i mržnja nas jebu majku, snajku, bajku i tajku, pazi, alo, to su istine. A što onda ne, ja ne? Šta ćete? Znaš da su Indijanci bili najsretniji? Mazne svoju skvoji, 6 komada ispadaju i tako dalje, 2-3 rodi. Po celu noć vođe ljubav. Mi smo zinuli te televizori, te ove
pipcije, zajbancije, kompjuteri, a pa, jel imaš vremena za ženu? Nema, sine, pazi. To su gluposti, a pazi, ona je rođena, ona želi ljubav. Ženski princip milion puta više želi ljubav nego ti. Shvati to. Izvini, ne govorim za tebe, govorim za sve. Da, kao za muškarce, da, razumijem. Znači, govorim za sve. Žena je uvek spremna i uvek savršena za ljubav. I to je najviše i treba. Njoj ne treba vile. Premda ima pohlepa i kod njih, pazi, tako dalje, ali to su gluposti. To su malte ne, pazi, one da ti ne govorimo o Čičolinu pa redom. Ili one otvore igre ljubavi sa životinjama, da ne govorim, jako je bilo u italijanskom parlamentu. To su stvari mnogo drugačije. Sa mnom možemo pričati o stvaranju zemlje, kako je istina stvorena, pa redom, šta god hoće. O bilo koje planeti, Sirius, Orion, Kentauru, Vegama i tako dalje, da ne govorim, Maronu itd. itd. Čemu god hoćeš. Znači, čak o planetama koje nikad ljudski nije dosegao, niti je pisao o nečemu, pazi, tako dalje. Ja nikada ovo što govorim, nikada nisam sam. To niko od vas i ne vidi, mi možemo da pričamo koliko god hoćete. Ali sve je mnogo drugačije, sve je mnogo, pazi, nema laži. Ja stojim iza toga da će to jednoga dana sve što sam rekao biti istina. Drugo, sve što sam pokazao, slike, ni treći deo niste videli. Da. Drugo, imam 5-6 knjiga, sad mi izlazi još jedna knjiga, pazi, tako dalje, koje govorim, upravo ću produžiti taj roman Pavla Matića koji je pisao Istina je negde tamo, pazi. Savršen, žao mi je što je umro. Međutim, i on, pored svega što je bio predivan, imao je malo pohlepe, on voleo par, pazi. Da ti kaže, novac je nužno zlo, novac je izmislio čovek. Čovjek je bio mnogo sretniji i beričetniji u vremenu dok je menjao, znači čaša za čašu, čarapa za nešto drugo i tako dalje, big za konja i tada i tada. To su bile razmena dobara. Za razliku danas, pazi, mi se ubijemo zbog novca. I to prljavog novca. Nijedan novac od ovih koji štampaju, to nije čisto. Tako dalje. Što oni te traže pokriće, to su isto izmišljene stvari. U zlatu, u polugama, to su gluposti. Jer zlato nikada nije pripadalo zemljaninu, čoveku, već tati. A zašto je zlato toliko vredan? Zlato je jedan od najplemenitih metala, ima tu još mnogo plemenitih, jer mi imamo 130-140 pomendeljevo elemenata na zemlji, pazi, tako dalje. Ali ima ih preko 1200 elemenata na zemlji, pazite, tako, znači 10 puta više nego što smo mi proučili, naučili i tako dalje i tako dalje. Znači, to ćemo tek ispitivati jednog dana, je li ono što mi bacamo danas, to je savršenstvo, ali mi to bacamo. Kaže, sunce, te planete, to su gluposti. Sunce i isparavanje. I pozitivnih i negativnih gasova sa zemlje i tako dalje. Gde je tata usmerio, on nema levkove, nema ništa, nema vunije, nema creva. Sve ide gore. Upravo i ta piramida mnogo znači tome, da ne govorim o piramidu vrtanju, ili na zemlji ima 8000 piramida. Ali 4 strani. Gde same upravo te 8000 piramida odašiljaju. Osmica je početak i kraj svega. Mora da shvatim, 8000 sunca ima u vaseljenju. Početak i kraj. Da li će ljudi nekad moći da putuju u druge galaksije? Ljudi će moći, međutim, ove naše gluposti što blefiramo jedni drugi i tako dalje, pa ovaj je stigao na mesec, ovaj je stigao na Mars, ovaj je stigao ovamo. Kako to da ljudi nisu, ne znam, da su istraživali 60-ih godina mesec, a sad su prestali kad je tehnologija mnogo naprednija nego sad? Mnogo laži je bilo i biće, pazi, i tako dalje, i tako dalje. Rusi su dosegli mnogo toga u savršenoj nauci, ali nisu oni sami dosegli, mora da shvatimo nešto. Da li su vanzemaljci pomagali? Da, to je upravo o tome, pazi, i tako dalje. Da li zbog nekih svojih interesa ili zbog naša opšte? I svojih interesa, zbog balansa na zemlji, pazi, da nas tate nisu pomagali. I bilo ko. Mnogo puta su pokušali. Kim Jong-un. Što radi? Da. To radi pod uticajem Rusa, niste vi u toku, mnogo i tako dalje i tako dalje. On provocirao je. Što ga nisu napali do sad? No. Mnogo toga je on istraživao, mnoge rakete koje treba probati krenu, odrade. On odrađiva, pazi, tako dalje, pod uticajem Rusa. Rusi su, i Jelcin je dozvolio te raspade i Gorbačov, pazite, i tako dalje, zbog mnogo para, mnogo love i mnogo čega, čak je možda iz vaseljene neka od tih civilizacija odrađivala da dođe do toga. Pazi, zato što je želela da to bude mnogo drugačije. Međutim, to je otišlo u beskrajnost, neku ludost, pazi, tako dalje,
da je to evo opet ratova, opet sve i tako dalje i tako dalje. Ili pazite, ovog Bin Ladena, on je bio američki učenik, to su istine, oni su ga stvorili. Pazi su ga ubili, pitanje da li ubije. Neke stvari, alo, moramo razgovarati i pričati o svemu i tako dalje i tako dalje. Sloba Milošević mi neki dođe šurak po bivšoj ženi, pazi i tako dalje. S kojom imam sina u Milanu, pokazao sam malo pre. Da. On je bio 8 godina tamo. U Beobanci je bio predstavnik Beobanka u Njurku. Bio na školovanje, alo bre. Ja ga volim, ja sam član SPS-a bio od starta, Da. pa redom. I svi su me poznavali, da ti ne pričam, pazi ti naši političari, gde sam, ja sam volio, slabo opasno. Međutim, on je morao da uradi ono što je odradio. Što mislite da je umro? Su gluposti. Umro je Gde pored. mislite da, misli kao energija ostao, A, ne kao energija. nego kao čovek je On je ostao. ostao kao čovek, uzela ga opet ruska mafija i tako dalje, znači Rusi su ga uzeli, nije mafija. Oni su odradili mnoge rabote, tu su razmena u kojoj mi ne znamo. Da, Politika je savršenstvo gde su čovek stvorio, a ne Bog. da. Čak je Bog protiv toga i tako dalje. Podmoskovlju, gde skoro su videli njega i ovog sina mu, gde ide, pazite, smanjio se, normalno, skupio se, kako starimo, tako se smanjuju. I u to ime živeli, reći moji Živjeli prijatelji. vi. Ja moram da vozim. Kažite mi, koje su vanzemaljske rase prijateljske Slovenima? Da li postoje neke vanzemaljske rase s kojima smo mi kao Pazite, Sloveni dobri? Anunnaki nas izuzetno ceni vole, to je prvo. Drugo, ima tu, pazi, i tako dalje, mnogo sličnih. Dobar dan. Pozdrav. Dobrodošli. Bolje našli. Izvolite, sedite. Sešćemo. Slušajte, daj mi tu knjigu, sad ću ti nabrajati sve tu. Anunnaki su savršeni, gde mi direktno poreklo vodimo, ne samo od njega, kažem da od svih. To su 11 vrsta vanzemaljaca, Što niste čuli. bivši, koji su živjeli na zemlji. Da. Koje su nam prijateljske rase, koje su nam manje Pazite, prijateljske? Mazarak je grupa, znači one su pretposlednje ovdje i tako dalje. Reptili nas ne vole, reptili su upravo Atlantiđani, pazi i tako dalje. Donji deo Engleske su sve reptili, od kraljice pa redom. Znači da ne govorim, gornji deo Irske su, znači Irska, Švedska i tako dalje su direktni potomci Vikinga, Da, ovih... Vikinga, samo da im šta će ove moje, izvinite. Da se vratimo, znači, koje su nam prijateljske vanzemaljske rase? Pazite, Koje su... prijateljsku Raovis, oni su savršeni, to su svi glavni potomci boga Ra, pazi i tako dalje, znači savršeni. Anunnaki, već sam pomenuo, Algrulki su isto, to su deo Anunnakija. Anunnaki, među njima su Anunnaki među najstarima. Znači, Ramaj su savršeni, Rakovi su savršeni, Movitan Kajak su savršeni i tako dalje, znači najzajebani su, znači ovi poslednji dole, reptili, Mazarake, Kursevi, pazi, Kursevi nikad ne dolaze na zemlju, oni izbjegavaju dolazak na zemlji, zato što ih mnogo toga iritira na svoj prvi dolazak na zemlji i tako dalje, oni su pripremali zemlju. Oni su bili najjači, oni su bili divovi, oni su bili divovskog porekla i tako dalje, gde su i danas, i oni ne vole njihov dolazak na zemlju, nikad oni to ne obožavaju, niti oni žele da dođu ovdje, pazi i tako dalje. Znači, izbjegavaju bilo koji, čak i kontakt sa zemljanima. Znači, to su stvari koji... A kažite mi dobre i loše energije na Rtnju. Slušajte da ja vam kažem, energije su sve manje više dobre, pazi, energije iz nižih sfera dozdo izađu, dođu ponekada i tako dalje, međutim, na Rtnju su specifično i sve su to divne i dobre energije i tako dalje. Svi ti koji dođu, došli, prošli, videli da ne mogu da dominiraju ovdje i znači oni su vratili se svome početku. Vratili su se svome, svi, oni pokušavali su mnogi da budu dominantni, međutim ne mogu, pazite i tako dalje. Bog je Bog, savršenstvo je savršenstvo, pazite, stvoritelji, govorimo o svi stvoritelji, znači, on im ne dozvoljava mnoge stvari, mnoge rabote da se događaju ružno i tako dalje.
Čak kao što ne dozvoljava ni idole, pazi i tako dalje. Međutim, od mnogih tih koji su trebali da nastrade, oni su stradali zato što su u prethodnim životima bilo bahati, zajebani, ubijali su druge, uništavali energiju drugih i tako. Imate tu fotografiju, vidite, sve energije su snimljene. Kažite mi, ove vaše knjige koje ste izdali, gde to može da se kupi, da se naruči? Nema da se kupi, to sam je izdelio. Narodu, ove ih ima oko 7000 komada, sve je to podeljeno. Imate od Kanade do Australije, Amerike i tako dalje, to sam ja delio narodu. Znači, sve drugo knjižice, evo sad ubrzo mi to sve sam ja štampam, sam investiram, sam pravim, znači od tih šolja do majica, oko rtnja da bi digao rtanj i da vratim rtanj, a ono što jeste, pazite i tako dalje. Znači ja nosim bradu stalno, sad sam obrio i kosu sam malo skinuo, da se malo osvežem s obzirom da sam ja 73 godine života i tako dalje. Znači neke stvari pokušavam da tom rtnju dam ono što jeste. Nema hiperbole nikakve. Što oni pokušavaju, radit će ovo, radit će ona, pravit će, šta ja znam ti, moćnici. Su bre gluposti bre. Rtnju ne treba to. Rtnju treba poštovanje, savršenstvo i tako dalje. Šta će rtnju žičara, šta će rtnju Teslin toranj? Pa Amerikanci bi da je imalo potrebe, oni bi radili 1000, milion tornjeva bi bilo. S obzirom da i kod njih pohlepa za novcem, za svem i tako dalje. Znači ne treba to. To je prošlo, bilo je prošlo. Tesla je dobio to od tata, odradio šta je odradio i idemo dalje sa. Nemo se vraćati na nečemu na početku neke civilizacije i tako dalje kada je krenula nekim naglim usponom. Znači mora da idemo dalje. Rtanje jeste, pustimo narod da ide tako, ali treba spozna da zna istinu o toj piramidi. Pitam mnoge, zašto ideš gore? Pa znaš to i to su gluposti. Poneti sveće, znači obratiti se sve stvoritelju, da oprosti grehove predsima koje si odabrao. Jer ti si iz Karene birao svoje pretke. I tu čistiš karmu, obaveze koju si odabrao da što pre dođeš u nirvani. U nirvani kad dođeš ti si deo heruvima, Bog. I biraš ponovo vrađanje ovdje. Upravo će se bogovi rađati kroz nas. To je trebalo da krenu 2020. Pa tvoja supruga zatrudni i rodi malo bogče koji će živjeti, neće više živjeti 75 godina, nego će živjeti 150 godina. To su istine. Pa je došlo do razdora zbog cepanja iznad Amerike, ono o kome smo govorili malo pre. Znači, stabilizacija ide sad ovih par godina, COVID će stabilizirati te nemirne duše, neverne duše i tako dalje i tako dalje. Isto pod uticajem da nije dozvoljeno, COVID-a ne bi bilo. Ali neke stvari mora da ima balans. Bolje da ima COVID-a nego da ti ubiješ mene. Da li je korona veštački virus? Totalni veštački virus. Izvinite, nije virus, već bakterija koja krka, crvena krvna zrnca, krka kroz arterije i tako dalje, ili vene, i tu čovjek dolazi do pada totalnog, znači zapušene vene, nema kisika, nema ništa, znači nema kiseonika, nema hrane i mora da umre. To su istine. Živeli i dobrodošli. Hvala vam na ovom lepom razgovoru. Samo da ono što sam govorio da se to prezentira, da to bude istina, inače sam mnogo puta prekinuo. Ja kažem da je ovo flaša, oni govore nešto drugo. I zato prekidam, neću da govorim. Znači, ili sluša ovo što i pusti ono što sam rekao. Da. Stojim iza toga. Ne, ovo 100% puštamo sve. Stojim iza toga ili prekidam. Ne. Sve puštam. A ko vam je odneo slike bio te što ste... Pazi, Mladen Vrmić maznuo 28 slika, gde sam imao 2 NLO-a materializovano. Živo 28 dana sam. Jedan od glavnih urednika u Novom Sadu, u televiziji Novi Sad. Došao je sa Remusom, Remus Avrameskom bio veliki drugar. U tom vremenu smo snimali 100-godišnjake, ja sam imao ženu jednu koja je živjela 107 godina ovdje i tako dalje, koja je bila savršena. I drugi, prijatelji, saradnik i tako dalje i tako dalje. Mislim da su i u tom vremenu nju snimali. Drugo, ja da vam kažem nešto. Ja nisam poznao te ljude uopšte. 94. godine sam mu radio spomenik, pazi i tako dalje. Nisam ni znao čija je to sestra streljana od strane Nemaca i od strane četnika i tako dalje. Vera Srećita, pazi i tako dalje, i Dragica, ne znam kako je već prezime. To je šou, ja sam radio. Drugo, ove spomenike ovdje što sam radio. Treći dan ne govorim sve kome sam sve spomenike odradio i tako dalje. Jer neke rabote čovjek mora da se rodi da bude plemenit, savršen i drugačiji. Novac nije merilo moje ljubavi. Ljubav je moja ljubav, ljubav i samo ljubav. Sem Boga. Drugo ne. I ti mi treba drugo. Imam svoju partnerku koja je savršena, koja me razume, koja je shvatila da sam ja mnogo toga upravo, i ako me drugi ne shvataju, mnogo drugačije vide u meni. Šovu švaler, šovu ovo, alo, to su gluposti. Svi smo mi rođeni da dajemo i da uzimamo, alo, i ništa drugo.
U onoj gluposti što je čovjek izmislio, aj se venčam, aj mi uradi ovo, aj se krstim. Budalizmi, bre, religiju stvori čovjek, ne Bog. Države stvori čovjek, ne Bog. Sve dogme stvori čovjek, koje zakone? Kaže pravo. Koje pravo? Pravo je u bunar samo. Kad baciš nešto, znači, ili se popneš na steni pa baciš nešto, to je pravo dole. Sve su gluposti, alo. Radimo ono što nam tata propagira i visokofrekventne energije. Uz njih sam, sa njima sam i bit ću dok sam na zemlji. A bit ću još uvek dok one kažu. Čim ne budem potreban da ovo govorim neke slične stvari, uzet će me tata kao i sve vas ili će mi dozvoliti da odem kako ja želim sa svojom materijom, kao što su otišli pojedini, nemoj govorio o Iliji, koji je savršen, pazi, nije on ošao vatrenim kočima, već je otišao NLO-om, tate su ga odveli, znači, da ne govorimo o Hristu, pazi, koji je živo 14 godina posle svoje zvanične smrti, i tako dalje. I ubili su ga u smrtnu džamu, Eseni su ga, Judeji su ga ubili, njegova braća, jer Judeji se sastoje od 12 vrste, pazi, i tako dalje, plemena. Ko vlada danas svetom? Eseni. Da ne govorim dalje. Hvala vam na razgovoru i ljudi, vidimo se Sve je mnogo drugačije nego što su nam prikazuju, što nam diktiraju i odrađuju da bi nas što više i više i mozgovno, i materijalno, i telesno, pazi, ubili. Jer prikazuju nam i pokazuju savršenu materijalnost. Šta će to nama? Već sam je napomenuo da su Indijanci bili najsretniji. Sa svoju skvo, uzme, ljubi u vigmamu, onom i tako dalje, rađa decu i ide napred, samo napred i apsolutno napred, pazi. Međutim, civilizacija ih je ubila, pazi. Da ne govorim, Španci, Portugalci, Irci i tako dalje. Daj to da pogledam. Hvala vam. Ajde da pogledamo sad da nam objasnite ovo za rtanj iza ovog boga Ra. Pre Rimljan, upravo su Romul i Rem stvarani ovdje, pazi i tako dalje. Bog Ra nije ništa drugo nego bog Mars, koga su Iliri zvali Marsom, a Egipćan je Raom, s obzirom da su to bio u onom vremenu jedna od najnaprednijih civilizacija. Ko je prvi ratovao? Iliri su ratovali opasno. Iliri su došli do Egipta, čak pazi Amazonka i tako dalje. Muškarci su u tom vremenu nisu ratovali. Oni su čuvali decu i tako dalje. Oni su stvarali ta oruđa i oružja za rat i tako dalje, za ratove. Teuta je bila savršena, pazi. Njen deo života je bio, pazi, njen deo vikenda je bio na Perastu, pazi, i tako dalje. Što istorija mnogo drugačije tumači i mnogo drugačije vidi i tako dalje. Ovdje je bilo more, Panonsko more. Znači, oni su dolazili savršeno. Drugo, u tom vremenu ti obične lađe i tako dalje, bezmotorne lađe, su mnogo brže išle pomoću visokofrekventnih energija, niste u toku. Znači, kad je Bog Min dolazio, pazi, iz Egipta kako god hoćeš, Bog Ra je opitavao ovdje po naredbi svog oca, pratio razvoj zemljine kugle, zaljubio se u Teutu koja je bila savršena mačka, gde bi si ja, pazi, sem žene, muški mi ne interesuje u životu, ponovo ponavljam. Znači, i najverovatnije da sam jedan od bar malih ćelija Boga Ra, pazi, i tako dalje, on je čak stvorio svoju grupu vaseljeni i tako dalje, da ne pričam mnogo. Znači, došlo je do toga da je došlo do rascepa, pazi, kad su uz pomoć Boga Mina, one osvojila Etiopiju Abisiniju, koja nikad nije bila u onom vremenu osvajana i tako dalje. Znači, da ne govorim da su to direktno poreklo od bogova, pazi, Etiopija Abisinija, Indija, Kinezi i tako dalje, Japanci itd. Sve ovo drugo mi smo se vozili, šetali, jurcali po zemljinoj kugli, dolazili, odlazili i tako dalje. Znači, Bog Min pomaže njoj da osvoji Etiopiju, nakon toga ona zna šta radi, pazi i tako dalje, pošto je obećala da će se udati za njega ako osvoji Etiopiju, Abisiniju i Čad, udaje se za Boga Mina, prave veselja tamo, tad su prva veselja krenula i tako dalje na zemljinoj kugli i onda dolazi do čega? Dolazi do toga da Bog Ra iz Ljubomore, iako mu je Teuta bila ostavila, pazi i tako dalje, Reu i još 9 njih i tako dalje, Amazonki, da ga zabavljaju dok se ona ne vrati. Njegova energija je savršena, božanska, raspršće se i on u datom momentu nestaje ovdje. Znači, energija se razbija sve i tako dalje, materije više nema i tako dalje. Ona, iako je to bilo vreme veselja u samom Egiptu i tako dalje, uzima svoju vojsku, dolazi munjevito ovdje i tako dalje, da bi ga, pošto ga i njega volela strahovito, da bi ga osvežila ili vratila u život.
Međutim, kad je prišla tu vrlo blizu, dolazi do jedan od prvih arhanđela Boga Ra, znači njegov deo vojske ubija Teutu. U međuvremenu dolazi i Bog Min, koji sa sobom nikada nije išao sam, nego vozio zmije, sveta životinja i tako dalje, ali prokleta. Događa se da, kad je vidio šta je dogodilo, pošto je Teuta bila već upokojena, znači dolazi do toga da uzima jednu od najotrovnijih zmija za 5-6 sekundi i on umire. Znači oni su pohranjeni ovdje, znači to je ovo što vidite, pokušajte da snimite, vidite, oni su u ljubavi, znači evo ga njegova kapa mitra, pokušajte da vidite usta, vidite dva usta, žena i tako dalje, a evo ga Bog Ra, čija se energija vratila 21.12.2012. u 11 časova i 8 minuta, evo mu jedno oko, drugo oko, ovo je već nebeska vojska i tako dalje, koje se, evo ih arhanđeli koji tu ovo slikanu, 11-12 sati arhanđel 1, mislim ta vojska koja ih čuva i dan danas, pogotovo Boga Mina i ovo, evo ih gore dva, ja sam ovdje morao da budem da bi otvorio portal a gospodin moj prijatelj Miša Ćulibrk, pokojni je do duše od pred 10 dana, tako sam čuo i na fejsu i tako dalje, znači on je sve ovo snimao, tu sa Rašinca od ozgo i tako, znači to su... Pa dođi popi nešto. Ajde. Super. Nikad nisam stao, ko da sam od uvek znao put. Nikom neće biti žao, ako si pao, budi sam svoj drug. Uvek fali nam još malo. A mi smo danas u kašu nam Franje. Mi smo, baš smo opušteni. Pogledaj kako smo kašuvali. Pogledaj, molim. Tačno smo lačo. Skroz mi je sve drugčije. Tačno sam nekako landara pišore, što kaže Živan. Znaš, Luj Bumec se je uzeo sve. Znaš, mislim, hoću ja ti kažem. This is show baby.